Ćao, dragi moji, kako ste, kako vam ide? Evo, čekamo sada da vidimo hoćete li se prikupiti, koliko će vas biti. Evo, polako ste počeli da se prikupljate, odavno nije bilo ni jednog lajva. Da vidimo ko nam se pridružio. Stefan, Tanja, pozdrav. Uključila sam jednu opciju koja dozvoljava da se priključite, da možete da učestvujete u ovom video kolu. Tako da ako želite da se uključite, imate neko pitanje za mene, slobodno pritisnite to dugme da možemo da razgovaramo i eto da odgovorim uživo na neko od vaših pitanja. Hajde da vidimo kako će ovo funkcionisati. Zaista bih jako voljela da se družimo i da vidimo da li ovo može biti jedan od načina da razmenjujemo ideje. Prosto želim da vam dam vrednost, želim da vam pokažem šta je sve to kroz šta sam ja prošla, što možda nisam ni znala na početku. I možda se vama neke stvari sada dešavaju, imate neke izazove u mršavljenju ili ste smršali pa prosto su kilogrami počeli da se vraćaju. Želim da budem tu i da vam možda razjasnim šta se dešava i kako iz toga da izađete i tako dalje. Tako da eto, volela bih ako bi neko želeo zaista da se uključi u ovaj call. Možete da pošaljete poziv da se pridružite. Evo sad ćemo da isprobamo da vidimo da li je neko od vas želeo da se priključi. Ne vidim da je neko poslao zahtev. Ali eto. Juče sam objavila u grupi i na Instagramu i na nekim drugim i na svojoj stranici na Facebooku da će u narednih 7 dana biti besplatne konsultacije sa svima koji se jave, svako će dobiti svoj termin i tako dalje. I evo, vrlo interesantna stvar. Znači, ljudi obično kažu pa eto, kao nešto košta, pa ja to ne mogu, pa ovo, pa ono. I to ovako zaista zvuči logično. Međutim, kada date nekome, evo, znači sada je besplatno da dobiješ konsultaciju od 20 minuta, jedan na jedan sa mnom, i taj neko dobije svoj termin i zamislite, većina ljudi koji su dobili jutros termine se uopšte nisu javili. Toliko o tome koliko zaista gojazne osobe imaju taj mentalitet da prosto se ne pojave, ne ispoštuju. Dobar dan, evo, javljate se. Pozdrav svima. Ako želite da se pridružite, da uđete u ovaj razgovor, vidim ovdje da postoje opcije da možete da pošaljete zahtjev. Tako da je to slobodno. Ako imate neko pitanje, javite se. Kao što sam rekla malo pre, ja sam nekada takva bila. Prosto prijaviš se za nešto, želiš nešto, misliš da želiš, a onda kada ti se pruži prilika za to, jednostavno ne znaš ni sam zašto, ali ne pojaviš se. Naprimjer, dobiješ priliku za neki dobar dan i za sve vas koji me pozdravljate. Sigurna sam da ste imali neke prilike da, na primjer, odete na neki bolji posao, da odete na neki intervju, uzmete broj i sve dogovorite, ali se jednostavno tamo ne pojavite. Ali ne znate zašto. Jednostavno, neko uverenje u vama vam govori da vi možda to ne zaslužujete. Da će to biti teško, da će to biti neprijatno, da je to prosto izlazak iz neke zone komfora. I odmah ću biti direktna i reći ću vam, kada razgovaramo o ovom mršavljenju i svemu onome što je potrebno da pređete na ovom putu, bit ćete svakodnevno izbačeni iz zone komfora. Znači, bolje da prihvatite to kao neku realnost
Jer dokle god ste u zoni komfora, radite protiv sebe. Počet ćete sve više i više da jedete, nalazit ćete razloge zašto treba da nastavite sa navikama koje su vas dovele tu gde se sada nalazite. I ovo mi je jako važno da znate. Naravno da nije prijatno suočiti se sa nekom istinom, a to je da imamo kilograme viška i da je potrebno da budemo na određenom režimu, da će biti potrebno vreme za to i da to nije kraj, da je prosto potrebno da na neki način postanemo druga osoba kako bismo osigurali da se ti kilogrami ne vrate. Ono što želim da vam kažem jeste da je ishrana super, ishrana bez šećera i brašna je odlična, ali postoji razlog zašto sam ja promenila naziv ove grupe. Zato što ishrana bez šećera i brašna nije dovoljna. Nije dovoljna da biste vi trajno smršali. I šta uopšte znači trajno smršali? Da biste vi postali svakim danom, da biste ostajali najbolja verzija sebe, ona srećna verzija sebe. A evo neko želi da se priključi, da vidimo. Ajde da isprobamo ovu funkciju. Moj izbor Avon želi da se priključi. Ed, evo da vidimo. Aha. Izgleda da ipak nisi prihvatila poziv da uđeš. Aha. Evo, nešto se desilo. Izgleda da malo baguje i Facebook i da prosto nije moguće tako lako da se uključi u ovaj live chat, ali ako imate neko pitanje, hajde da probamo onda na drugačiji način. Napišite koje je vaše pitanje, pa ću na to odgovarati. Eto, izgleda da ta opcija ipak funkcioniše. Zašto sam promenila naziv grupe? Zato što sam shvatila, kad sam ja dotle došla, da zapravo je potrebno da napravimo potpunu transformaciju. I zato se ova grupa i dugo i zove tako. Mnogi su se bunili, kao kako to jednom transformacija sa Milicom Mihajlović, a nije više ishrana bez šećera i brašna. Zato što ishrana bez šećera i brašna samo jedan mali, mali, mali deo. Na početku je taj mali deo veoma važan, možda i najvažniji, da vi krenete, da krenu kilogrami na dole. Ali ako vi samo smršate, evo na primjer da vi na neki magičan način sada postanete vitki. Ja vam garantujem da ćete biti nesrećniji nego sada kao gojazna osoba. Zato što ništa niste promenili. To vam je kao oni ljudi koji misle, jao super, samo kada bih dobio sedmicu na lotovu. I dobio je, i dobio milione. I onda njihov život se odjednom pretvori u pakao. I posle 2, 3 godine su u još većim dugovima nego što su bili pre toga. Novac ništa ne rešava. Vitkost ništa ne rešava. Vi ćete samo doći u situaciju da će se sve ono što vi mislite o sebi naglasiti. Ako ne volite sebe i ne možete da se pogledate sada u ogledalo i da kažete nešto lepo sami sebi, još gore će biti ako smršate bez da ste promenili priču koju sebi pričate o sebi i o svetu. Na početku, da, najvažnije je da se pridržavate plana ishrane koji će vam obezbediti gubljenje kilograma. Kako vreme prolazi, taj plan ishrane postaje da bude sve manje stvarno važan. Postaće vam rutina i postaće vam normalno, ali će se povećavati sve više oni izazovi, svi oni razlozi zbog kojih ste uopšte i postali gojazni. U ovom novom programu koji pravim i koji će biti uskoro, a to je sistem po kome sada radim i coachinge za one koji su se pridružili od 15. septembra, jeste da najviše radimo na tome da osvestimo procese koji se dešavaju u našoj glavi. I evo sada želim da vam dam nekoliko korisnih informacija vezano za to. A to je da svi mi zaista nismo svesni kakve igre se odvijaju u našoj glavi. Igre koje deluju tako stvarno. To su fantazije koje su potpuno destruktivne po nas.
Evo jednog primjera, da ispričat ću vam jednu priču, to sam napisala i to će biti i u mojoj knjizi. Jedan čovjek je krenuo na specijalistički pregled u drugi grad. Kod doktora kod koga je jako želeo da ode i morao je da zakaže nekoliko mjeseci unaprijed i tako dalje. I krene svojim automobilom na put, ponese novac za taj pregled i pokvari se auto. Na sred autoputa. Morao je da stane, vidi da ne može da popravi, ali ne može ni da ostavi auto tek tako tu. Pogleda novčanik, vidi da koliko ima para i pozove šlep službu i oni mu odvezu auto kod najbližeg majstora i taj novac koji je imao zapravo je otišao na šlep službu i na majstori. Onako besan, jao šta mi je sve ovo trebalo, zbog ovog doktora i zbog svega ovoga mi se pokvario auto, pa sam morao da platim šlep službu, pa majstora i tako dalje. Ali nekako se snađe i dođe stopom do grada gde se nalazi doktor kad je već krenuo tamo. Stigne u ordinaciju i prosto morao je da sačeka. I čeka on tako u toj ordinaciji i misli koliko sam novca dao. Zbog ovog doktora sam morao da dođem u ovaj grad. Šta mi je sve ovo trebalo? Tolike troškove. Zbog njega mi se auto pokvario. Sve sam morao da platim. Uzeo sam i slobodan dan na poslu i kakva katastrofa. A taj doktor, pošto sad nemam pare da platim pregled, znam, kad budem ušao unutra, on će da mi kaže zašto si uopšte došao kad nemaš pare da platiš. Pa kakav je to doktor koji nije human? Zar ne treba doktori da budu humani i da nas leče, a ne da gledaju samo na pare? To je tako ljigav čovek. On je pohlepan i zao i tako dalje. I u tom ga prozivaju i red je na njega i ulazi u ordinaciju. I prima ga doktor i kaže sa osmehom, dobar dan. Izvolite, sedite. Šta vas muči? Zbog čega ste došli? I čovek onako padne mu klapne i kaže: Skote, jedan pohlepni čoveče, hoćeš sve pare da mi uzmeš, zbog tebe mi se i auto pokvario i platio sam i šlep službu i majstora i ti sad nećeš da me primiš i da me pregledaš jer si tako zao i pohlepan i samo na pare misliš. I okrene se i izađe napolje. A zapravo je sve to bila samo fantazija u njegovoj glavi. On je napravio čitavu konstrukciju šta će sve negativno da se desi i ko će sve tu njemu biti kriv. I on je toliko razradio to do detalja da je to toliko bilo stvarno da je u to poverovao i onda je i druge ljude, odnosno ovog doktora, stavio u tu poziciju kao da je ta njegova fantazija stvarna. Ovo je možda drastičan primer, ali je zapravo mi to stalno sebi radimo. Gojazne osobe ovako žive. Znači, mi napravimo neku fantaziju u svojoj glavi i onda toliko razvijemo do detalja i stavimo druge ljude, najčešće naše šefove, kolege, prijatelje, supružnike, decu, dodelimo im određenu ulogu, kao što je ovaj čovjek dodelio ulogu tom doktoru, i mi se ponašamo prema njima kao da je ta naša fantazija stvarna. I šta se onda dešava? Ti ljudi, pošto ih stavimo u tu situaciju, oni počnu da se ponašaju iz tog ugla prema nama. I onda samo dobijemo od svih ljudi u svom okruženju koje smo mi svojom fantazijom stavili u određenu poziciju, dobijamo od njih poruke da je naša fantazija stvarna. Ali mi smo ti koji smo njih stavili u tu ulogu. I onda oni na neki način samo još više podgrevaju sve gori i crnji scenarijo koji se nalazi u našoj glavi. Tako da jako mi je važno da shvatite da dokle god ne naučite da budete na neki način sami sebi coach i da prepoznajete te procese u glavi koji se dešavaju, desit će se nešto, život se dešava. Desit će se neka situacija na poslu, u kući, sa decom, neki stres, nešto će se desiti i hrana će naći put, a nju će tim putem pratiti kilogrami.
I onda ćete odustati od sebe. Jer ćete šta? Opet isfantazirati da ste žrtva sistema i zaista ćete početi da dobijate poruke od svog okruženja da to jeste tako. Iz celog tog pakla prejedanja se na vrlo jednostavan način izlazi, a to je da shvatite da te misli koje imate možete da kontrolišete. I to je ono što sam ja sam imala, ceo život čitam knjige na tu temu, imala sam mentore, koučeve, od početka godine sam pročitala preko 50 knjiga na tu temu, kako sebi da pomognem. Imala sam više koučeva nego ikada. Dala sam na hiljade evra za Teta Healing seminare, jer sam puno radila na svojim uverenjima. I svega ovoga sam želela za vas da to nekako napravim da bude jednostavno i da bude odmah primenjivo. Jer ono što je istinito, to je jednostavno. Kada vam je nešto jasno, vi to znate da objasnite u par rečenica. A to je upravo to. Vaše misli nisu stvarne. To su samo misli koje vi možete da kontrolišete. Ja ako sada počnem da pričam o lepoj ruži koja divno miriše, koja je crvene boje, vi ćete videti tu ružu i osjetit ćete taj miris, zar ne? A ruža nije stvarna. Jel me sada razumete? Kao i ovaj primjer sa ovim čovekom koji je potpuno isfantazirao sve u vezi svog doktora. Hoću da vam kažem da svi ti procesi koji se dešavaju u glavama su sa godinama sve jači, imaju sve veću snagu, a mi imamo sve manju mogućnost, sve manje vidimo šta se dešava i sve manje smo spremni da se odupremo, jer je to toliko stvarno da mi jednostavno ne možemo da se setimo, pozdrav Kato, ne možemo da se setimo da mi držimo taj daljinski upravljač i da samo možemo da promenimo kanal. Na jednom kanalu se nalazi melodrama u kojoj smo mi glavni lik i tu se dešava toliko bola, tuge, ludila, plača, svega. Onda promenimo kanal, na drugom kanalu se nalazi to da smo mi žrtva i svi nas maltretiraju i život je težak. Na trećem kanalu nas maltretira šef i ne vidi koliko se trudimo i ne daje nam povišicu i kolege nas ne vole. Na četvrtom kanalu su naša deca bezobrazna i nezahvalna. Na petom kanalu naš bračni partner ne voli i ne tretira na pravi način i tako dalje. A to su sve naši programi, naše fantazije. I želim da vam kažem kako se iz toga izlazi. Kaže Atika, kako mogu da zakažem termin koji drugi nisu iskoristili? Javi mi se putem Vibera na +381, to je pozivni za Srbiju, znači +381, 63-230-181. Da, može i... zaboravila sam kako se zove devojka koja je ispod naziva moj izboravon. Znala sam, ali izvini, zaboravila sam, puno vas ima, a znam da smo se više puta, više puta smo bile u kontaktu. Svi koji žele mogu da se jave. Na vama je ta odgovornost. Znači, ako sam ja ponudila nešto, ne Maja, pozdrav Majo, ako sam ja ponudila da je to za sve, vaš program u vašoj glavi vam govori to nije za mene. To mora da je neka prevara. To mora da to nije stvarno. Javite se, šta vas sprečava? Ako sam ja rekla da je to za sve, to znači da je i za tebe. To znači da si dobro čula. Uzmi od života ono što je dobro. Poveruj da život može biti dobar i on će ti pokazati to jeste tako. Naravno, na tom putu će biti i dobrih i nekih izazovnih stvari, ali prosto to je život. Kada rastemo,
To vam je kada radimo na sebi, to nije prijatno. To i ne treba da bude prijatno. Pa to vam je kao kad odete u teretanu i dobijete upalu mišića. Taj mišić nije trenirao. Ali vi dobro znate da ako hoćete da izgradite jedno zdravo, jako telo, da je potrebno da neko vrijeme vežbate. I onda se mišić posle nekog vremena navikne. Ali da biste nastavili da rastete, morate da opet istresirate taj mišić dovoljno da on, jer se on navikao na taj napor. To vam je tako i u ovom radu na sebi. Ako vam nije naporno, ako svaki dan ne izlazite iz zone komfora, ne radite dovoljno na sebi. I to je to. Bar 50% u toku dana je potpuno normalno da imate loše misli. Ali to ne znači da treba da napravite dramu od toga i da isfantazirate da ste onaj čovek kome se pokvario auto i doktor mu je kriv za sve. Samo prihvatiš, dešava se, pokvari se auto, to ću da rešim, doći ću kod doktora, onda ću da kažem šta mi se desilo, on je dobar čovek, imaće razumevanja i prosto zaradit ću, napravit ću. Taj bi se auto pokvario i da nisam krenuo kod doktora. To je prosto, ako je trebalo da se pokvari. A možda mi stiže novi auto uskoro i to je bio signal da prosto treba da promenim auto. Prosto sve do vas, kako ćete vi interpretirati određenu situaciju. Evo broj za sve koji nisu zapisali, znači plus 381 63 230 181. Tako da, eto, dakle, ljudi koji su prirodno vitki, oni nemaju ovu vrstu fantazija koja njih vodi ka prejedanju. Ali ja vam garantujem da i oni imaju ove procese u svojoj glavi, ali da se kod njih to drugačije odražava. Vi ste neko ko je možda u najranijem detinjstvu odabrao hranu kao beg iz takve situacije. Oni su odabrali nešto drugo. Oni su odabrali da budu ugnjetavana žena od strane svog muža i šefa i dece i tako dalje. Ili su odabrali da budu alkoholičari, da im alkohol bude kriv, da alkohol bude beg iz tih fantazija, jer ne znaju kako iz tih misli, iz svoje glave da pobegnu. Ali evo kako se rešava. Evo ja ću još jednom da ponovim. Znači, shvatiš, odvojiš se od tih svojih misli i shvatiš da je to proces koji se u tebi dešava. Kada to shvatiš, te misli jednostavno nekako gube svoju jačinu. U svom coachingu sa ljudima radim i na tome da prepoznaju neke šablone. Jer kada su u pitanju, na primjer, financije, imate određene fantazije. Razvijete određene filmove u glavi. Kada su u pitanju intimni odnosi, razvijete neke druge. Pa onda, kada je u pitanju vaš odnos prema vašem zdravlju i telu i ishrani, imate nešto treće. Znači, kako da prepoznate koje podličnosti se nalaze u vama i koje su potrebe svih tih podličnosti i zbog čega nešto želite i da li stvarno to želite i šta vam sve te vaše želje poručuju i da naučite da vi budete iznad toga i da prosto ne dajete tim podličnostima da vas obuzmu, nego se stavite u poziciju osobe koja kaže: ok, ovo su moje potrebe, a ovo je nešto što ću ja da uradim. Tako da sve se to uči, niste beznadežan slučaj i sasvim je normalno osjećati se neprijatno. Ako se ne osjećate neprijatno, znači da ne radite dobro. Ako nemate hejtere, da kažem tako, ako nemate neprijatelje,
znači da ste previše u zoni komfora. Znači da nešto ne radite kako treba. Ako nemate ljude koji se neće slagati sa vama u svemu što vi kažete, znači da ste u zoni komfora. Tako da, eto, sada da vidim, bilo je nekih pitanja. Samo trenutak. Pomno slušam. Dobar dan. Čekaj, samo da nađem pitanje. Ne znam, sad mi je izgleda sve pobeglo. Samo trenutak. E, napišite mi komentar da li vam se dopada ovaj način druženja i da li želite sa ovim da nastavim. I da li ste gledali jučerašnji video gdje sam puno korisnih informacija dala. Da, nisam uspjela da nađem pitanja koja ste postavili, jednostavno mi se to na neki način izgubilo, ali vidim da je Bojana napisala, Luisa Hay i Siniša Ubović o ovome pričaju i oni. Pa pretpostavljam da da, imam sve Luizine knjige i evo, Luisa vam je ideal, vam je super primjer. Ona je sa 50 godina počela da se bavi onome po čemu je ona poznata. A ljudi koji imaju 50 godina obično misle već je gotovo sa životom, šta sam uradila, uradila sam, ali ona je tek tada počela. U vreme kada pre 50 godina, kada je to bilo kakav rad na sebi, mislim, o čemu ti pričaš, ali ona je i tada želela da sebe izleči, da nađe način i da pomogne i drugima da to isto uradi. Sećam se da sam pre par godina čitala jednu njenu knjigu, to je bilo, ja mislim, pre 10 godina, i gdje ona kaže da je prvo vežbala da se gleda u ogledalo i da kaže sebi volim te i sve je okej. Ako mi verujete da ja to nisam tada mogla da uradim. I ako neko od vas to i dalje ne može da uradi, ja to totalno kapiram. Ja da pogledam ovako sebe u ogledalo i da kažem, da ne skrenem pogled, to mi je bilo teško. A kamoli da kažem sebi volim te. Meni su suze lile. Ja to jednostavno nisam mogla da uradim. Ja sam skretala ovako na dole pogled i bila ispred toga gledala i znala sam da sam ja tu i samo plakala. Jer ja sebe stvarno nisam voljela. A nije bilo razloga za to. Ja sam tada počela da se zabavljam i da živim sa svojim sadašnjim suprugom. I stvarno sam imala sve razloge na ovom svetu da budem srećna. A ja sam, ne znam zašto, mislim sada znam, ali tada mi nije bilo jasno zašto ne mogu sebe da pogledam u oči i da kažem volim te, sve je okej. Sada to mogu da uradim. Bila je jedna vežba koju mi je moj plesni terapeut dao prošle godine. Znate kakve su one velike plesne dvorane, gdje recimo ispred onog, imate ono gledalo koje je na celom zidu da se vidite dok plešete i do tog ogledala imate nekih 10-15, iza ogledala 10-15 metara prostoriju. I on je meni rekao, imaš sada zadatak da od kraja, to je prva stvar koju je on meni rekao, mene ne zanima što si ti došla da učiš da plešeš i to, ja imam plan kako ću ja tebe da oslobodim. Jer ti moraš prvo da uđeš u svoje telo pre nego što mi počnemo bilo šta da učimo. Kako je on znao mentalitet gojazne osvere. Ja sam tada smršala, ali ja u glavi prosto nisam mogla da povežem to svoje telo sa onim kako se ja osjećam. I on je meni rekao, imaš zadatak da od kraja prostorije kao gledalo hodaš najzavodljivije moguće, da se sebi dopadaš, da sam u sebe zavodiš hodanjem
i da se gledaš pravo u oči i da ne skreneš ni delić sekunde pogled sa svojih očiju. Znate li vi koliko je ta vežba meni bila teška? I koliko zadovoljstvo sam ja osetila kad sam skupila hrabrost da to uradim. Evo, ja vas izazivam da to probate i da mi, molim vas, javite rezultat. Kako se osjećate? Tako da, evo, druženje sa tobom je super. Da vidim šta još pišete. I beg iz zone komfora, tako je. Da, to je to. Ako vam se dopada ovaj tip druženja, biće ga još. Ako i dalje, u sljedećem videu ću gledati da se javim, gledat ću da se javim što pre i da vam govorim o tome zašto je dobro da postanete vitki. Jer vi verovatno sami sebi postavljate pitanje i šta znači moć pitanja. Verovatno sami sebe mučite, jer sam ja to radila, zbog čega ne mogu da smršam? Šta sa mnom nije u redu? Ali vaš mozak je neverovatan kompjuter koji je tako napravljen da da što bolji odgovor. Ali ne ulazi u to koja vrsta pitanja. Ako vi postavite pitanje šta sa mnom nije u redu i zašto ne mogu da smršam, dobit ćete 1001 razlog zašto vi to ne možete. Hoću da završimo sada ovaj live tako što će svako od vas razmisliti na koji način mogu da smršam. Zbog čega je dobro da smršam? Na koji pozitivan način će se promeniti moj život ako smršam? Kakav ću uzor biti svojim najbližima, najmilijima? I kakav ću uzor u svom okruženju, u svojoj zajednici biti ukoliko smršam? Jel već vidite da je kvalitet energije totalno drugačiji? To je vrsta pitanja koju učim ljude koji su kod mene u programu, na mom coachingu, da postavljaju sebi. I kako da izađu iz svoje glave, u smislu da ne oživljavaju te fantazije koje ih vode ka novom krugu pakla, a to je prejedanje i višak kilograma. Ukoliko želite da radite sa mnom, ukoliko vam je dosta života ukoliko vam je dosta da se zadovoljavate mrvicama, i ako vam je jasno da na neki način ipak to ne možete sami, javite mi se i radit ćemo na tome. Dobit ćete u okviru mjesec dana, koji košta 120 evra, četiri ovakva coachinga sa mnom. Ali bit će, znači, coaching vi i ja, malo će biti drugačije, ovo je ipak jedan grupni razgovor, pričat ćemo o vama i kako da izađete iz situacije u kojoj se sada nalazite. Dobit ćete konkretne putokaze, ali na vama će biti odgovornost da li ćete vi to prihvatiti ili ne. Niko za mene nije mogao da smrša, to sam morala da uradim ja. Ja ću vas ohrabriti da vi to možete i daću vam konkretne smernice i alate kako to da uradite. Dobit ćete predloge jelovnika, dobit ćete, znači znaćete tačno šta bi se vi trebali da jedete. Da li ćete se vi toga pridržavati ili ne, to je vaša stvar. Drugo, naravno da podstičem i da konsultujete i svog doktora, svog endokrinologa i nutricionistu i svog možda fitness trenera ako ga imate, da i oni pogledaju taj plan ishrane i da vam kažu da li ja nisam doktor, da li je to nešto što bi vama lično odgovaralo. Dobit ćete video recepte koji su bez šećera i brašna i imat ćete pregršt fenomenalnih ideja kako da jedete ukusnu hranu
Jer svi znamo, ako jedete bljutavo, pitanje je trenutka kad ćete da odustanete. Tako da, eto, ako želite da rastete i razvijate se, budite deo moje coaching grupe, radite sa mnom. Investicija u vaš novi život, u vašu budućnost, u vašu vitkost i u vas same je 120 evra mesečno. Sigurna sam da više od toga pojedete u toku meseca, potrošite na hranu, grickalice, sokove, restorane gde jedete svašta. Tako da, eto, uložite u sebe, a ne u održavanje svojih kilograma koji su se tu nakupili. To je to. Za sve koji žele da budu deo mog, da rade sa mnom, da im ja budem coach, možete da se prijavite meni preko Vibera na +381 63 230 181. Dobijate i coaching sesiju besplatnu od 20 minuta. I posle toga, ako budete želi da nastavimo da radimo, uplaćujete i krećemo ozbiljno. Ljubim vas, želim vam svako dobro i nastavljamo ova naša druženja. Ćao!